Jedna napadačka ekipa, primili smo od njih 96 poena, kao što je trener rekao. Igramo na njihovom terenu, morat ćemo malo da pojačamo odbranu, da ih spustimo na manji broj poena da bismo pobedili. Stanje u ekipi je dobro, evo videli ste prošlu utakmicu protiv Retnje smo bili kompletni i sada smo isto, dobro treniramo i nadamo se pobedi u Jagodini. Jagodina je pretposlednja na tabeli, ali u ovoj ligi može svako svakoga da dobije, tako da nema mesta na podcenjivanje.